U toku je formiranje pravednijeg sveta, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin na sastanku sa šefovima delegacija 18. sednice Saveta rukovodilaca organa bezbednosti i obaveštenih službi država članica zajednice nezavisnih država. Pred našim očima se odvija složen proces formiranja pravednijeg svetskog poretka, rekao je ruski lider. To formiranje, po njegovim rečima, prate problemi koji leže na površini. Unipolarna hegemonija se neumoljivo ruši. To je objektivna realnost sa kojom Zapad kategorično ne želi da se smiri. Sve što proizilazi iz toga mi vidimo, objasnio je Putin. Kako je istakao, Zapad pokušava da sprovodi politiku diktata, grčevito se držeći za prošlost i izmišljajući nove probleme. Rastu rizici destabilizacije situacije, uključujući i u Pacifičkom regionu, zaključio je ruski lider.